Je li tako, sin? Ne. Ti brata ne voliš? Sine, nešto mi se mrgodi stalno, ne znam. Šta mi stvoriš, sine? Ne. Pogađajte šta radimo sutra. Sine, nešto smo čemu. Ne možeš Evo, čuli ste, nećemo mu smetiti. Šalim se, naravno. Veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Moje ime je Srđan. Ovdje sam s mojim bratom Vladom, gdje spremamo opremu, pošto sutra idemo na pecanje. Iskreno ne pamtim kad sam pecao i pravo da vam kažem, ne znam da li znam da pecam, pošto nisam pecao od detinjstva, znači, ali sigurno, koliko sina nismo pecali? Jel ima jedno 13 godina? Pa možda nema 13, ali jedno 10 sigurno. 10, evo, recimo 10 godina sigurno. I to kad sam pecao nisam nešto bio pretjerano spretan. Često sam se sa ocem svađao, pošto kad, ne znam da li vi koji znate, kad zabacite na dubinu, udica ide malo na gore. I ako pustite damiju prerano, u prevodu uvijek je sve za ide vertikalno, ide vertikalno na gore. I ne znam kako, ali uvijek se iznad mene nalazila neka krošnja i svaki put, to jest svaki treći, četvrti zabac, tu fukorošnja. I onda tata je morao uvijek da čupa, da kida i da se nervira. I eto, nije mi išlo nikad i nisam to implementovao u svoj život. Ali evo, sad ćemo vidjeti, ne znam zašto, ali evo, donijeli smo odluku da ćemo otići na ribarac da zabacimo... Na oficirac. No šta ćemo da zabacimo? Šta budemo imali, evo, znate sami, a vidjeli smo i zapati na slike, ljudi pecaju neke grdosije, miramo s ovim, evo ih, neki štapići, ja mislim da može 5 kila, da je 5 kila limit, ako naleti nekih, ne znam, 10-20 kila, bit će povuc po tegni. Ako ga dovučem na 2 metra, ćemo skakati uz, a? Normalno. Uglavnom, bit će borba. Evo, sad je 9 uveče, subota je danas, sutra nedelju ujutru i idemo u plan 6, jel? 6 zvoni, mi za 7 smo spremni. Kad te probudiš. Kad te probudim. Da, on ima problema sa spavanjem, ali vidjet ćemo kako će sutra da prođe taj start, to obuđenje, pa se tad i vidimo. Što radite moj luster? Jutro je, jedva sam ustao, saglavili smo si reć, gledali smo neki film. Mislim da kažem, ne mi se nikako iz ovog toplog kreveta. Ali ajde, kad smo rekli da ćemo. I treba njega buditi. Sine! Sine! Ajde, ustaj! Evo, polako ustaci pa... Da se polako popakujemo i oblačemo. Uvijek mi kinji kako mu napadam dobro šolj. Evo, ovo je termos. Ima gore od me i čaši.
što volim da naletim na Instagramu na kratke klipove s nekim failovima, verovatno ste to nekad gledali. Uvijek me dobro ne smijem. Ja sad sam slučajno naletao, moramo da vam pokažem. Ala ne bi ovdje stavio znoja oko glave, nikad. Ovo je funkcionalno, ovo je funkcionalno. Ali ovo je mi najjači. Tehničar. Ovo je dobro. Ne desiš tekno Peugeot. Tamo da klinici tuku loptom po njemu, a? Ovo je slobodnog mesta, ja kad tražim parking, nikad ne. Sine, to je sad neko otišao na vrijeme na posao. Sine, maskiram, da ti maskiram tablice, da ti, da te nekad, da ti resta, ne naprave sa čekuš. Makar stočići tu, a ovo ćemo na sedište. Evo, ovdje šverce ljude. Samo migrante. Samo migrante. Evo šta, stavi na sedište, sine, nemoj da nam viri gebek. Čačuća. Jes. Izbi komši retrovizor. Seci, ovo za migrante. Evo, nedelja jutro je. Vrijeme je kao da će svakog časa kiša da padne. Ali eto, idemo. Šta pričaš, si ne baš vedro? Vedro, a? Vedro si, ne gledaj da se sivi. Sivi se kura sahrani. Ule, loptu vidim. A, loptice. Pa je. Srbija, eto, Srbija, viš, neće niko da mazne. Kako kaže da Srbi kradu? Pošten narod. Pošten narod. Uglavnom, evo idemo. Što pecamo se? Što pecamo? Što pecamo? Pa šta dođe? Šta dođe? Ićemo se oba gađati. S obzirom da idemo na živi Dunav, sve moguće. Nešto što ima ispod 5 kila. Da ne bi štapao, ne polomio. Kakva nam je oprema? 2 kile. 2 kila. Ja imam osjećaj onaj štap, brete, oni plastični, kad zabacim, pošto ti stavio veće olovo, kad zabacim, brete, iz ugu trećeg puta, ako preživi, onda je sve preživio. Onda može da se lomi. Dakle, sad vremena, pecao, to ostane sve kako treba i posle na metru, što je realno. Yeah.
blato neko neće nas tri traktora izvući. Ovdje ćemo sve. Može. Ovo gleda plaže. A tu. E, te na tamo. E, sad svi da se baci na ribu. Tamo, tamo leži som. Ćemo bučkati. Ćemo bučkati nečim. Nemamo čamac, ali za drugi put ćemo biti spremni. O, sine, ne treba nam čamac da bučkamo. Samo da štap ne pukne, da možemo dobaciti. Da možemo dobaciti to dalje. Evo, upravo smo došli ovdje na Novosadsku plažu, Oficirac. Sam opet reći ribarac. Lepo je mjesto, stvarno posjećam malo na motel u Apatinu. Ima sličnu ovakvu plažu. Blizu, ajmo reći šume, ovo nije šuma, ali ima onako zelenila. Ja mislim da ovdje ne da je Sale spavao. E sad mislim ako ide to ovim putem tamo, Sale tu klip gdje je bio prespavao u šumi, e, tamo ne ide spavao, ako se ne varam, ali ima već pecaroš. No napravimo mi buku ovdje, ne bili nas sčerali, ne bili nam... Ono vidiš štap tamo u vodi. Tamo dole, ne znam da li vi vidite. Nemo već, velika je plaža, ima mjesta za sve nas. To je to, idemo da se raspakujemo, montiramo i da zabacimo. Let's go hunt. Let's go. Let's go! Nisi se još navikao na čela u glavu. Pokažem ti, sine, pa ima da ti se sam je, ima da puku na vrh, ne daj Bože, sad kad zabaciš prvu vodu. Ne. Pijera mi še je tu na. Ovaj sine da vučem ribu, razumeš, od 20 kila i da mi se karika štama. Šta su uradio sam? Toko je bilo. Sine, ne znam, te je Dragan montirao. Šta je Dragan, ne nigde da te štama kad ne vidiš. A vas je stavio, ali težko, kad. Ali vidite, na ovo pecamo manje ribe, na gliste pecamo veće ribe. Prve tamo, prve što obolimo ovo šta je manje. A tu, ajde, gledajte. Pazi na kameru, čovjek. Potkači kameru. E, odlučili smo da ćemo malo da se pomerimo par metara u stranu, pošto ovdje ispred nas ima neki greben, plitko je veoma, i onda nema poente da prebacujemo preko toga i da kačimo nešto, ne znam šta ima dole na dnu. Tako da ćemo se pomerimo ovdje u stranu, pošto se tu čini kao da je malo dublje. Onda kad smo se kupali, brate, tu letos, bilo je one dubine kao. Naglo bude onaj potop. Tako da. Hvala to je bilo. Što ima malo damina? Satrati sve. Potrebao se reći, čovječ, ja bih ga sad nategao. Ja bih ga sad nategao sve snage. Tu ima dosta lode. Aha, evo ti ovo. Hoći ti, ajde. Dobar si, sine.
Ba jedno 50 metara si zabacio. A 50. Ne vidim. Minimum 50. Sine, ovo polovo ima pola kile. Nismo mogo teže. Pola na živom Dunavu smo. Sine, mogli smo uzeti kamen, ne? Da, trga. Šta trza, nisi ni zabacio. Svi kako ubiri, ovo se kako trlja. Asi, će upicat nešto. I evo, zbog nezgodnog plitkog terena odlučili smo da ćemo da se premestimo evo skroz tamo, ne znam da ga vidite. Razlog tome je što smo poneli opremu gdje se peca na dubinu, a ovdje naravno nema dubine, koliko ste možda skontali. Bukvalno kad povučemo štapom na gore, olovo iskoči iz vode, tako da je ovo baš mjesto za kupanje. Tako da ćemo se premisliti malo u stranu i pokušati tamo. Ali evo, već je on zabacio, kaže da je bolje da je malo dublje, pa su veće šanse da nam nešto naleti. Ono što pecamo, može biti svašta, ne pecamo grabljivice, pošto pecamo na glistu i na crva, za sad. Ali vidjet ćemo, možda nešto naleti, možda ne naleti. Došli smo ovdje malo i da se opustimo i da se podsjetimo dječačkih dana kad smo bili klinci, kad smo pecali. Palo nam je da ideju i rekao, on je pokupio tu opremu koju nismo, kaže on da nije godinama dirao, i onda smo odlučili da ćemo da pokupimo i da krenemo i da vidimo šta može da se uradi. Tako da mi je za sad veoma zanimljivo, malo promjena tempa, malo izađemo u prirodu. Dobro, ovo sad baš nije neka, ajmo reći, priroda da ima neke šume, da je divljina, a opet prijatno je malo izaći na vodu, opustiti se. Ako upecamo nešto, to ćemo na roštilj, vratno ćemo ispečemo. Ja neki nisam baš, kao što sam rekao, ljubite ribe, ali što da ne, ako je direktno iz Dunava, ako smo je našli to da mu uhvatili, sigurno ćemo je brnuti na ražnju. Šta je, sine, grize, a? Ajde, ajde. Suština ovog tipa pecanja, ko se ne razume, jeste da pratite vrh štapa. Što jače trese, riba jače grize. Pošto se olovo nalazi skroz dole na dubini i imaju dve udice. Jedna se nalazi gore, jedna dole. Tako smo stavili. Ta udica što je dole, bliže je dnu, a ta udica što je gore, ajmo reći, lepraša kako je Dunav nosi i privlači pažnju. E sad, ako je nešto došlo, vjerovatno će na donju. On tamo. Znam što sam primijetio, ranije nije bilo, kad smo mi u moje vrijeme pecali, nije bilo telefona, nije bilo smart telefona. I naravno, kod pecanja je jako bitno strpljenje. A sad, manje više strpljenja, koliko toliko i nije bitno. Pošto se možete zanimati na telefonu, slušati muziku ili ne znam nešto, i ono brže prođe vrijeme. Ali to nećemo naravno danas raditi. Danas je fokus na pecanju, da se vratimo old school, u stare dane. I ajmo reći, možda i pokidamo i uhvatimo nešto.
Ajde, vuci, vuci. Op. Ja. Kao dva najveća čobana ovde. Nikog nema na ovoj strani plaža. Pa sine, nema ni na drugoj, tamo ti je ona industrijska zona, tamo... Tamo ti... A kog je tamo? Ali nemamo šta vam pecati. Ono pecaju. Peca. A, lasmo se... A, la, tamo nisam ni znao da može da se peca. Do nam je blizu, možemo s terase za... Ja. Evo, prvi ulov. Prvi ulov za danas. Ove su takozvani pešavi, ali da je ovo? Sa, valjda. Ovi idu po kamenju i kupe hranu što mogu da nađu. Pretpostavljam da ga ne vidite, toliko je mali. Ali naravno, ovo ćemo, pošto je prvi ulov, za sreće da pustimo. Od ovoga se retko ko može najesti. Aj kući. Pa je to, ulaz danas. Evo sad kad zavako se sedim i pratim naše štapove, pošto je Vlado otišao da pomeri kola, možda donese još jedan štap. Sjetio sam se svoje prošlosti, svog detinjstva, kad sam živio u Apatinu i radio u pivari. Bili su, ajmo reći, teški dani, kad sam živio s roditeljima i jednostavno u jednom trenutku godine, bilo to najčešće zimi, nismo imali, nije bilo financijski toliko dobra situacija. A ja sam trenirao, bavio sam se, ajmo reći, ovim sportom, bodybuildingom, rekreativnim bodybuildingom, i voleo sam da treniram, kao što i volim sad, ono, voleo sam da odem, da se istresam i to, i cilj mi je bio da izgledam što bolje, pošto, kao što ste videli po mojim klipovima, dosta sam, ajmo reći, bio gojaznijeg tipa kad sam bio mlađi. I onda sam jednostavno odlučio da ću
da nekako nađem način. Jednostavno nije bilo novca za meso, nije bilo novca toliko za... Mislim, imali smo, ali nije bilo da se ja sad bahatim sa 300 grama, kad sam ga još jeo, sa 300 grama, pola kile i tako. I onda sam odlučio da ću da nađem neku alternativu. I igrom slučaja, Apatin je grad, kao što sam rekao, na Dunavu i često dolaze pecaroši i ribolovci, alasi. I moj stari je dobar sa njima i ušao je u kontakt, ja sam pitao što da ne, ajde, uzet ćemo neku ribu. Razmišljali smo koju ribu, pošto mislim, ono, ja sam razmišljao koju ribu, nisam znao koje su cene. I onda smo skontali da je najpovoljnije u tom trenutku bila bela riba. Bela riba, ko ne zna, vam je, ajmo reći, možda nam to sad bude zagrizlo, su vam deverike, ajde, možda čak i babuške spadaju u tu neku grupu. Te uglavnom manje ribice koje su lošijeg kvaliteta. I njih sam počeo da kupujem, sam da čistim, pošto to nisu velike ribe. Najveća vam je možda dužina dlana. I počeo sam da ih čistim i vremenom sam naspremao i navikao se. Ja sam vam to, ljudi, jeo sigurno jedno godinu, godinu i po dana. U početku mi je bilo jako gadno, posle su mi bilo malo bolje. A kako sam ih spremao, pravio sam fašire. Ljudi su se smejali u mojoj okolini, svi koji su me znali kad sam to spremao, zato što je stvarno to je najlošije klase riba. Ja sam ih pravio sa, kako se zove, sa sočivom. Mleo sam sočivo i pravio sočivo, pošto sočivo je isto dobar izvor, ajmo reći, proteina, nije loša priča, a kad ih spremate, bude koliko to ukusno. I to sam ja, ljudi, jeo jedno godinu i pol dana sigurno, tražio recepte, kombinovao ove sastojke i dok naravno nismo ono stali na noge financijski i dok nisam omogućio sebi da mogu da se ponovo vratim na klasičnu ishranu. Ali mi se u tom jednom trenutku na kraju se smučilo i jeo sam samo da bi, bukvalno samo da stavim usta, samo da unesem dovoljno proteina. Pošto sad bi bio u zabludi da je protein, ajmo reći, najbitniji. Tako da je suština priče što sam teo da prenesem, jeste da ako želite, stvarno želite nešto, naći ćete način. Meni je bila to želja i volao sam da treniram i nisam u suštini imao ništa drugo zanimljivo u životu. Tad sam još igrao, mislim, World of Warcraft, koje gamer zna. Tad mi je bilo bukvalno WoW i trening. To su mi dva faktora bila najbitnija i tad sam se snalazio kako sam mogao. Ako stvarno želite nešto, ako imate neki cilj, naći ćete vi način, moguće, uvek je moguće. Jeste da je teško, jeste da imate neke prepreke u tom putu, ali kad tad vas sustigne vas i dođe sve na svoje. Tako da ono, naodustajte, cepajte svoje priče, svoje ciljeve i sigurno ćete naravno napraviti progres i bit ćete na kraju nagrađeni.